Joj! Ma šta je sa mobitelom, šta se dešava? To zvoni toliko. Olo, polovera, šta je ovo, Tine? Tine! Šta je? Pa šta plivaš po krevetu, ti čuješ svoj mobitel? Pa što, brate, ovo zvoni ovoliko, majko mila. Zvoni, followeri, brzo bježi dolje, idemo i stajte tamo, moramo stavit. Mila. A, sić dolje, sić dolje. Oj, Cucek ti pao dole. Dobre, tamo će, jao, Cucek, sorry, Miki, pa noć pala. Brate, šta misliš ti da mi prespavamo malo, pa da ujutru? Da ujutru to postaje, pa bit će više followera, sigurno. Bježi. Čekaj. Tak klikni ovo, bježi, ja sam gore. Bježi gore, ajmo. A skoči. De, gasi se, samo gasi. Nemo me više, uopalan. Ugasio sam na to. Gasi ton, dobro je. Evo, šta si ti navrlo. Aj, Tine! Aj, majko mila. Aj, ustaj, čovječe, šta je? Joj, kuda se sanju neke followere, čovječe? Ja, vrati, ko cijelu noć kada mi zvoni nešto. Deke! Čekaj. Ola, followera! Juj, Tine, pješi, moramo ispuniti! Idemo! Ha, skoč dole! Skoči dole, idemo i stavi da vidimo! Tine, znaš kako smo se dogovorili? Ti svoje trojke, beri koja prate mene i tebe, ja ću izabrat koja tebe prate i... Može. Čekaj, evo tablet. Čekaj da provjerimo, sad ćemo mi premjest. Evo ga, ja sam vrate našao. Veliki pozdrav za Elenu Relić. Idemo, Elena Relić. I hvala ti puno od srca što si me zapratila. Idemo dalje. Avdo Hasanović. Kacel, prate on tebe da provjeri. Čekaj samo malo. Sad će kace... Ajde. I evo, Britvarević... Jeste, prate. Kako drugi, treći? Britvarević, donja crta, ma. Evo ga, tu su mene prate, dobre. Svi znači, evo ga, tu su ljudi, veliki pozdrav vas, ako i vi želite pozdrav, zaprate i mene i Marka na Instagramu, Tim su baš i Marko Kecu 96. Znači te u opisu samog videa, Tine, sad ću ja izaprati trojicu koja su mene zapratila i tebe, logično mislim, ali ja ću ih izaprati, ti si svoju izabrat trojicu, znači, evo ga. To je to, da vidimo. Evo ga, sad si svi, znači, tu su Jelena Reljić, Avdo i ovaj isto, i Domagoj Kralj. Vam se nalazi svi Instagram profili, tako da ih zapratite. Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu ljudi. Evo nas ponovo u najjačem Minecraft duo preživljavanju. Nadam se ljudi da vam se sviđa ovaj serijal, pošto i meni se i Marku definitivno jako sviđa. Tako da odlučili smo danas da budem ja njegov šef, a onda bude moja sluga. Tako da u njega možete na kanal da vidite kako je sve to izgledalo iz njegove perspektive dok je on mene morao slušati sve. Da vidite njegove reakcije faca, pošto ovo će definitivno biti zanimljivo. Ali ljudi, zamolim vas sve da lajkujete ovaj video jer bi nam puno znao. Načela, svaki dan ulazimo u trending sa novim preživljavanjem, tako da što više vas lajkuje, mi idemo na veće mjesto u trendingu, tako da hvala puno svima ljudi moji od srca, ali želim vas zamoliti da također uključite notifikacije, da znate da izbacimo ja u 10 sati, a KC u 9 sati, tako da budete obaviješteni, ali da više ne idemo, zaprate nas na Instagram ako i vi želite da završite na ovoj jednoj ploči, a sad vidimo šta nam KC to sprema. Alo, me te... Alo, pa šta, koliko ti treba, bolan? Jesi ti to gledam? Staj, treba, čeće, kupirom ću te u glavu pogoditi, šuti, nemo me nervija. Ne, imam ga u ruci, nemo, ovo je porkčop, dobro je, čekaj, jel porkčop, kuket porkčop, jes. Jala, ti može da jedeš. Slušaj ti mene, Kace, slušaj, ti iš moja sluga, dođi vamo, kad sam te rekao, dođi vamo, znači sad sam tvoj šef. Ovako, ja ću se malo tu kupat, tog cuku mi tamo iščeraj, nemoj da mi on tu bude. Miki, dođi vamo, Miki. Dođi i on za tobom, eto ga, tu je. Šta Miki skače, Miki se teleportuje, daj. Miki, znači pičilca prava, slušaj ti mene. Pošto, znaš šta, da svi naši gledalci znaju da mi jednostavno pratimo njihove komentare. Tako je, ja sam nama rekli. Ja i sad vam smo vrata pred... Pa moram. Oni su nama rekli da moramo ovdje da postavimo zapravo zemlju kako bi ovce mogle da se naravno razmnožavaju i kako bi bilo više mjesta, točnije kako bi jednostavno bilo i udobnije, a oni se mogu razmnožavati, mogu da se hrane usput s time ako nisi znao. Tako da ja što sad... Trebaju da pasu travu, slušaj ti sad. Aj ti sad tu sve zamijeni dok ja nešto vam obavim, znači ja ću vam farmu cijelu preuredit, a ti tu sve zamijeni to drveće sa zemljom, znači komad po komad, jel jasno slugo? To? Pa otkad si ti moja sluga?
Ne. Od kad sam ja tvoja sluga, da ti meni sad reći da ti pismeno hoćeš. Danas? Pa evo ja ti sad kažem, pa ti je danas moja sluga i to je to. Gotovo. Jasno šefe, jasno. Eto ga, znači možete lijepo, sebi sakupi zemlje. Idem po zemlju. Tako je. Dobre, nemoj da bridaš. Što od kad sam ja njegova sluga? Sad me vidi. Danas rođe moj. Vidi ovo otvoreno. Kako ovo? Čekaj, di nam je zemlja tu? Pa on stoji na tome. Piši tamo, Bolan. Zemlja tu. Tako je, Bolan. Ej, kad se je stavio tamo, majko mila. Idemo sa sikirom ovo, ljudi, brzoinski da pokupimo dok on tamo to radi. Dobro je. Dobro je. Jaj, ostala mi jedna. Okej, pokupili smo, ljudi, ovo. Kako brzo rastu stvari, pa šta je ovo, majko mila. Idemo sad ovo, ali ovo ćemo rukom, pošto bilo nekako ljepše da to rukom kupimo. Znači, farma ljudi radi samo tako, idemo ovo brzinski opet sve posadit. Znači, uskoro ćemo ljudi da ove sve stvari nosimo do villagera, pa da možemo razmjenjivati neki sad. Čekaj, ja nisam uopće posadio ovo. Dobro, sad jesmo, idemo gore na gornika. Šta ono gore imamo? Ja mislim da imamo sad red. Nemamo, imamo sve nam je mrkva. Brate, šta će mi svoko mrkve, znači trebamo neke zečeve ljudi pripitomiti, jer ne znam, iskreno ne daje nešto vele puno snage, ali dobro, i vi naravno nastavite da pišete vaše ideje, jer kao što vidite, čitamo vaše komentare, čitamo vaše prijedloge i bukvalno dajete nam toliko i toliko puno inspiracije što se tiče ovog preživljavanja, jer vjerujte nam, znači mi nisam ni jedan ni drugi red. Ovako. Dobro je, jer mi iz početka nismo znali ništa, ali vi ste nas jako puno stvari naučili, znači šta god da mi pronađemo, vi to u klipu jednostavno napišete i tako i mi naučimo odmah za vama. Jo, nemam više mjesta, ala, pa djecu sad sa svim stvarima. Ček, šta da bacim? Bacit ćemo ovo, jer nam ovo iskreno ne treba, da možemo pokupiti ovu ljudi silnu mrkvu. Sam to uništio, nisam, dobro je. Ne, kad se vidi da sam posadio sad krompir između mrkvi i mišće da nisam normalan, ali dobro, da li on radi tamo? Pa njemu će treba, ljudi moji, 100 godina. Pa 100 godina će mu treba da on to sve završi. Jaj, sine. Čekaj, ja sam uspio nešto još pokupiti. Imamo trsku. Dobro, trske. Ej, dobro, uzet ćemo, baš ćemo nešto. Ovaj nam ne treba. Čekaj. Vidi ovo, a šta kad bi ja tebe, tako, pa vidi sad ti nek si ima mjesta. Joj ljudi, moram napraviti još malo ovih chest roomova, znači točnije soba, gdje bi mogli ostavljati sve ove stvari, jer ovako više ne ide. Sam sve pokupio i jesam. Ovo je najlakše realno za pokupit i za očistit, gledaj ovo. Joj, kad se ovdje nije uopće posadio. Pa zadavit ću ga, hoću majke, vidi ovo, ne vid, nego nam treba ovo i vidi ovo. Ola, dobro je, to smo dobro, ovaj red ovdje nećemo. Mislim da je to ljudi, riješili smo cijelu farmu, ajde vidimo šta nam on tamo radi. A ide li ono me išta, joj, da vidimo. Ola, šta je čovjek uradio? Alo, pa ide li to, pa ide li to od tebe? E, ovo dobro, tako u sredini, ovo ostalo. Pa jes, e, a treba, ne moraš više, a znaš šta, ja sam malo ogladnio, a ne ide mi se baš ove neke, mogo si ti meni malo krompira ispeć, a? A mogo si ti meni budalo, jeste šefe, oči. Evo ti malo ovdje krompira, pa ti to pokupi naš, pa ti sam malo ispeć, čisto da nešto jedem, baš sam gladan, znači buraz, jede mi se krompir pečeni, ali ne mogu ga previše ispeć, molim. Evo sad će. Ajde, ja ostavim vam neke svoje stvari. Evo, tu se peće šefe, peće se. Dobro je. Ostat ćemo mrkvice imamo, ovo ostavljamo, šta još imamo, rotten flesh, dobro je, šta još moramo ostaviti, jao što imam zapravo mrkve, buraz mi morali mrkvu ovu neđe odnijet, znači imamo je previše. Jao, slučajno sam pao opet, jao, sam da mi ovčica ne padne, nemoj ovčica. Ne mora više, more, dobro je, ovo ne smijem pokazat, imamo ljudi još obsidijana, pošto sam ja bio napravio za još jedan up. Portal. Jesi ispekao ti to? Evo ga, ma to mi da. A tu ti je dolje. Pa što mi nisi donio? Pa što nisi donio? Evo dođi se, nemoj da brineš. Evo, pojuo sam. Dođi šefe, dođi ovamo. Evo vidi ovo. Molim. Jel dobro ovo?
No, jes. A šta misliš da nekako tu zapravo trava i bude da mogu šta ovce jest, na? Aha, putala, šta? Ne može, mislio sam da more trava nekako da nikne, ali dobro. Niknut će tebi glava jedna. Šta pričaš? Ništa, rekao, kaži mi neko... Znači, ovaj ti je krompir bio ukusan stvarno, brate, ja sam žedan. Jeste. Imaš tu negdje bocu vode, ajmo ga osjetiti, zanijet malo vode da se ja napijem. Evo ti vode, gdje si? Evo ti vode. Čekaj. Ovako. Evo, viš da se ja našao, ja za tebe sve sredio. Ajde, donesi još jednu. Još jednu, gdje vode? Ajde, ti iš tamo, čopni malo, jedno, boč se vode. Ajde, bolan, moram te 100 dana. Evo, izvoli. Dobro, ajde, bona. Aj još jedno, brate, znači, malo si prosolio iz lijeda. Odakle ti to meni donosiš vodu? A? Odakle ti to meni donosiš vodu, međede jedan? Pa, pravo svježu si, izosku. Ma, jo, bistra. Ma, aj sad bistra. ti to popi. Boj, joj, isporacat sada. Ma pi to kad sam ti rekao. Pa nisam žedan. Popi. Pa nisam žedan. Samo dođi vamo i popi. Na silu načima da popiješ. A jesam, aj. Malo jesam žedan. I idi tamo na rijeku, sad on vam i donesi novu, čistu, bistru vodu. Dobre, daj evo tu flašicu. Evo ti, eto ti. Evo cuceka neka dovedi unutra. Radimo, hoćemo dobro. Aj, Biki, unutra džubredno, znači nemoj tu stajati. Ajde, dadimo što imamo ovdje. Onda gdje ćemo dati. Evo šefe, ide voda! Ma gdje si prije, vidio sam te da si tamo. Idi skroz, tamo mi donesi, nemoj mi švrda. I to popi predamnom, ajde vidim. Ajde, malo, ajde popi na silu predamnom. Evo, pijem. Tako je, idi sad donesi mi tamo sa rijeke, ne rijetve bala, nemoj me zezat. Jasno šefe. Ajde. Vidimo šta imamo ljudi ovdje, još stvari za ostaviti, mislim da nemamo ništa. Black Wool, dobro, ostavit ćemo. Joj, Black Wool sam imao negdje drugo, Black Wool sam 100% negdje drugo imao. Jao, evo. Ovdje, ovaj napada. Ovdje. Čio sam ja Black Wool ostavljao ljudi, ja nemam. Joj, sad će dobiti ovaj. Šta trči? Ma ostavit ćemo, ali što ima veze. Evo, ostavit ćemo Golden Armor. Ovno. I ovo, ostavit ćemo ovdje neke nebitne ljudi stvari. Hello, šefe! Evo ga, alo, ej, Jesse, Miki upadaj. Sam ti uđi, unutra on će s tobom, ajde. Daj tu vodu, daj mi jesi ikakvu bolju vodu, Danijel. Evo ti, jeste bolja. Joj, što ova ljudi čišća voda, majke. Ajde, dobra je, ajde. Jes dobra. Malo je čudan okus, ali ajde, dobra je. Aj gore. Zdrava je, znači... Daću ti ja zdravu. Idem ja spavat pošto je poprilično kasno, tako da se vidim ujutru i molim te probudi me, nemoj da te moram čekat 3 dana, ali jasno? A šta ću ja, a ja neću spavat. Dođ spava, ajde, ko ti brani, ajde. Ajde. Evo šefe, idem. Pa moraš pa, moraš mi tad, moraš mi sutra neke stvari tu uraditi. Aha! Ajde. To ću te služiti. Pa moraš, pa nije još točno 24 sata prošlo, razumiješ? Mi smo krenuli tek negdje oko 3-4 sata, tako da imaš ti još sutra dobro da odradiš. Ajde. Aha, jasno. I budi me ujutru. Jo, ja sam ovom flašurnom zaspao, ma ček da je sklonim se. A ovaj tu pliva, ovaj moj šef nije normalan. Ajde, šuti. Šefe! Aj! Šefe! A još nije jutro, šta me budiš, nisam ti tako rekao. Dobre, pa... budio sam se rekao, u koliko sati jutro da vas budim? Joj, budme! U 10, nemoj prije. Dobre, neću, u 10. Lako noć, let spavat, man. Ja, lako noć. Da regnem ovaj svoj skupocijeni krevet, ti si rođe tamo. Alo šefe! Aaaaaj, pa jesi ti normalan, majko, mila, ti znaš normalno probudit, a ne derat se kako ima. Sad ti rekao si da te probudim odmah. Koliko je sati? Pa je 10 do 10. Šta bola, 8 sati, majko, mila, sam te rekao u 10 da me budiš, ne u 8! U 10, ja ću u 10. A joj, jel to nisi vratio sat, ovo ono sa što je bilo, a joj, u njega sad to ide 3 sata, on naprijed on stavio neko kanadsko vrijeme, eto ti budali, aj silas dole, aj silas dole. Šefe, nemojte meni to vikat, nemojte meni to govorit. Aj silas dole. Evo silazim kako vi kažete. Dobro je,
E, znaš šta je na hrani me, već cuceke ovdje, znači gladni su. Gladni su, ajde imaš još 4 sata rad. Šta da im dam, evo ti mjesto. Ne, nemoj im sam kuhan, ne, šta im to daješ? Nemoj im to, donesi im pravo svježe mesa, bora, idi tamo ubij koji svinjce, bora, nemoj me zezat. Joj, čovjeka. Ne mogu ja više da služim ovu budalu. Čekaj, ajde, ja ga brže! Evo. Ajde, bola, ne mogu te čekat 100 dana! Ajmo! Zvoni! Moće li to, bola, noće li to, evo, ajde! Evo, ide, nemam snage. Ajde, evo, čekaj. Ide, nevijesta, prelijepa je, zaista. Samo da ja pojedem ovaj krumpir, da imam snage, da dođe! Ajde, ajde, evo, čekam ta na vratima, bola, ajde. Joj, treba ti 100 dana da dođeš. Ujde, bola, alam. A, ba ne mogu proći od tebe, čovječe, šefe, stali ste na vrata. Šta to jedeš? Ja sam neke borovnice neke. Evo tebi mi, evo i tebi. Tako je. A gdje ostali su, gdje ostali? Nema, pa tvoj izašao vani, evo ga, vidi ga, ajde, uđe, ba. Miki, evo i tebi, evo se zamene. Ajde, dođi vam. E, ja sam malo glada, mogao si meni šta god novo daj. Sad nemoj opet krompira, brate, mjeli. A joj, evo, ispeću ti mesa, šefe. A može mesa, ajde, stavi tu. Donesi, da li ima šta rodilo plodom? Pa jest, evo, dobro je. Znači, raste, sve raste, znači, kad se imat ćemo hrane, tonu. Pa brže je to malo, vidi ovo. Fušariš mi nešto više nikad plagba, kako radiš? Nemoj me smarat, šefe, čekajte plag! Alo, ne obraćaj mi se tako, jel ti jasno? Ja se izvinjam, neću više. Ajde, brže je to malo radi, ajde. Evo. I ovdje ću ostaviti dva ova svjetla i to ćeš postaviti sad tamo u onu našu kućicu. Ajde, brzo za mnom. U našu kuću na drvetu da stavimo malo ljepša svjetla, to smo inače nabavili su bili u nederu, malo obilaze to pogledajte. Šefe, meso vam je gotovo! Pa, dedo, nesi vam, aj ponesi vam, nemoj da ja moram sve radvala. Pa ne mogu više! Šta nemoš, ajde još 3-4 sata, strp se malo, balan, šta si? I ovo, ovo ćeš mi ovdje mora popun s drveto, nemoj mi to tu fušat. Popunim ti ja, znaš koga. Alo, miram bolan. Nisam ja to vama rekao. Vidi, ovo ovdje moramo staviti, ono magmu su rekli, evo magme je ovdje, dobro je. Kako magma? Ma ne diraj ti ništa, ko ti je rekao da diraš, bola? Ja, šef, evo izvolite meso. E, hvala, daljimo, kako je, dao si ga dobra, da, ako ga ne bude začinio, ja napijem vegetu, Pa to ti služi da napravimo napitke i dolazi vamo sa mnom, ako sam ti rekao da dođeš sa mnom, dođi sa mnom. Pa hoćeš više pesati ti, draga, sad ćeš dobit, evo sad. Znaš šta, aj ti meni donesi ti meni još jednu gljivu i napravi neku juhu gljiva, molim. Ma šta ću ja donesti, bježi. Ajde, donesi. Aj, nemoj, nemoj. Bježi mene, molim te, nemoj. Pa šta sam ja tvoj sluga toliko? Pa sklon sam sikiru i sve u redu. Sklon ću ti ja, poglavit ću dobit sa njom. Nemoj me nervirat, mene ćeš ti nervirat. Pa za sekiru si me! Hoće ove mađe, gdje ti bolja, mi noć, želi? Ajde, spuštaj ajde, se. Ajde, noć, spuštaj se. A, zvono sam ti je udar, ajde. Šta mi nabijaš? Ma nisam tebe htio. Idemo noć. Joj, slomio si mi staklo ovdje, budalo. Idemo noć! Noć! Čekaj, ja ću vidjeti odozdo. Ha, skoč! Moram nešto ovdje napravi, ljudi. Slomi se živ. Evo ga, pada. Pada! Gledaj, lijepa zalaska sunca odavde. Jeste. A ti, mrš u krevet, čovječe, nemoj da biti vidjeti. Dobro, nemoj izderat, evo, sad ću ba reći. Sad će derat. Zamisli, ujutru se. Jer se neće derat. Skoj tu sjekiru. Šta je? Skloni tu sjekiru, znači ne. Skloni taj mač! Mač skloni! Džubre jedno! Ja sam ovdje šef sada. Dobro, bolan, ajde sve u redu. Nekad se mi zaspat da vidimo da li će nas ljudi opet zaprat na Instagramu. Pošto da ih možemo opet dole staviti, šta misliš to?
Ma oćemo, čuti, zapričit će oni nas, čuti. Ajde, evo joj, lego, joj, lego. O, moja sjekira mi ovdje bacio iz loča. Joj, ne pust me na mir da ospavam. Halo? Šefe? Šefe? Halo, Tine? Halo, Tine? A vidi Međit zaspo. Džubre jedno! Joj, sad idem ja spavat. Idem ja spavat, ne mogu. Ne mogu više budala. Aj, što me Međit hrči.